Gospodine Kuzmanoviću, eto, stigli smo i do kraja prvog dela prvenstva. Biće prilike za analizu. Događalo se mnogo toga, ali da se mi ipak ovoga puta bavimo čisto futbolom. Juče ste dali slobodan dan da futbaleri malo odmore. Sada smo na treningu. Čeka nas Dubočica, koja je uvek bila neugodan rival Radničkom i to su uvek bili, da tako kažem, neizvesni susreti, bez obzira ko se gde na tabeli nalazi. Pa sigurno da poslednje kolo, utakmica koja nama dosta znači, očekujemo da odigramo jednu dobru utakmicu, da uzmemo bodove i da sa tim bodovima završimo sezonu, polusezonu na prvom mestu, gde smo tokom ovih poslednjih pet meseci već bili na čelu kolone. Tako da, eto, da završimo, što kažemo, da stavimo šlag na tortu. Dubočica se slabo igra tokom ovog prvenstva, međutim, ima tu dodatnih nekih stvari koje mogu da direktno utiču na utakmicu, o tome neću, ali, dakle, treba protivnika uzeti potpuno ozbiljno, s obzirom na to da rivalitet je više decenijski i da oni neće tek tako da odigraju ovu utakmicu. Pa sigurno da očekujemo motivisanu ekipu, sami ste rekli to je rivalitet, na kraju krajeva mi smo prvi na tabeli i izazov za svakoga da u utakmici protiv nas se izmere i uglavnom ekipe daju uvek 100%, ako ne i više, protiv Radničkog. Tako da očekujemo jednu čvrstu utakmicu, kako smo čuli da teren nije baš u idealnom stanju, da kažem čak daleko od toga, ali ako hoćemo da budemo najbolji, moramo da se prilagođavamo svim uslovima i svim protivnicima. Van treninga su trojice igrača, vidimo ih tamo, Cvetković, Irić i Đunić, Daniel Milanović, rezervni golman, takođe već duže vremena zbog povrede, nije u kombinaciji, u kojoj meri to remeti vaš koncept? Pa sigurno da igrači na koje smo računali, pre svega Stefan Ćirić i Aleksandar Cvetković, veliki hendikep za našu ekipu, ali na kraju krajeva koga nema, bez njega se mora i može i sigurno da će neki igrač koji budu dobili šansu, nadam se tu šansu iskoristiti. Da li Ćirić definitivno ne može ili još uvek neizvesno? Pa mi ćemo imati i sutra dan imamo trening u 10 sati, posle koga ćemo definitivno odlučiti ekipa koja bi trebala da počne i 18 koji će poći. Male su šanse kako danas stvari stoje. Ja sam zaboravio i Kuštrimovića nema, on je bio značajan igrač kao bonus, tako da i sa te strane sada imate problem da rešavate tu situaciju. Pa da, Kuštrimović je dobro iskoristio svoju šansu kada je dobio i za nas bio značajan igrač u omladinskoj ekipi, odakle smo ga povukli, ima dosta talentovanih momaka. Tako da ćemo morati nekoga uzeti, u ovom trenutku još uvek nismo odlučili koga, ali dobro je da ima talentovnih momaka i da ćemo, pojavit će se neki drugi Kuštrimović možda u ovom trenutku, ali za nas je hendikep svakako što Kuštrimović ne igra.